Porodica Golubović iz sela Prijezdić kod Valjeva bavi se stočarstvom, tačnije mlečnim govedarstvom i tovom bikova. Trenutno na muži imaju oko 35 krava, a štalski prosjek koji postižu kreće se oko 27-28 litara. Time jesu zadovoljni, međutim cena mleka je nešto zbog čega su stočari očajni, jer je veoma daleko od profitabilne. Pošto je poskupio koncentrat, poskupilo gorivo, poskupilo đubre, znači sve s nama što je poskupilo, a cena mleka ne može to da više da prati. Mi ulazimo u problem, sad dokle ćemo izdržati i to će se videti. Koncentrati su poskupili pa jedno 40%, pošto mi jedan deo koncentrata kupujemo, a jedan deo pravimo, jer imamo naše žitarice. Nešto je poskupilo i 70-80%, a nešto i 30%. Znači, ušli smo u opasan problem. Ja sam, opet kažem, cena mleka, sa cenom mleka sam zadovoljan bio do marta, dok nisu počele da skaču komponente i koncentracije. Tad već smo ušli, gorivo bilo 125 dinara, sad 160. Cena mleka jednostavno nije pratila sva nabrojana poskupljenja, a nekim stočarima je čak tokom ove godine cena i smanjena. Čak i oni stočari koji postižu najbolju cenu, trenutno ne zarađuju. Imam cenu oko 40 dinara. Znači, to mi je nekad do sada bila solidna cena. Sad već, to je cena u imleku po kvalitetu. Znači, imamo dobre uzorke, radimo dobro, znači dobra masnoća, dobri proteini, dobra mikrobiologija, sve dobro i tu ima neka stimulacija, farma registrovana i 40 dinara prelazi nešto malo sade kako kada od masnoće od proteina, ali sade bez 50 dinara, ali ja mislim da to mlekare nama ne mogu da. Ako država ne bude sa nekim subvencijama i povećala premiju, da neće oni, mi mlekari nećemo dobiti ni 45 dinara. Ja baš mislim tako. Samo da padnu žitarice, koncentrati ili da država sa nekim premijama ili sa subvencijama nam pomogne. Inače, brzo ćemo da potonemo. Te subvencije i premija, to nam je to sada bila zarada, sada već nema. Ja mislim da su svi u velikom gubitku. Ovako teškoj situaciji doprineće i suša, pa se stočari pitaju da li će imati dovoljno hrane da prehrane stoku sljedeće godine. Ove godine je suša, ovdje kod nas malo je bilo padavina od aprila, znači posijali smo kuruze, ja mislim jedno 7-8 litara da je palo do sada. Ima ljudi koji nisu ni posijali kuruze, nisu mogli jer ih uhvatila i suša. Mi smo brdsko-planinski kraj, malo kasnije sijemo kuruze, ne sijemo kao u Vojvodini. Ove godine smo u problemu. Ja mislim da kuruz neće čak ni oprobati da oseče. Da bi zadržali neki broj, znači morat ćemo da prodamo od ovih 100 nešto grla, sigurno 300 grla ćemo prodati. Smanjit ćemo proizvodnju da ne bi kupovali, jer već sad je lucerka. Mi kupujemo i lucerku, već je sad 25-28 dinara kilogram lucerke, nije izdržljivo, isplativo i da ne bi mnogo gubili svaki dan, mi ćemo jedno 30 grla rasprodati ako ne bude bilo kiše i ako ne bude bilo neke države ne bude pomagala u nekim subvencijama, u premijama i bit ćemo prinuđeni da makar 30% grla prodamo. Golubović i mušku tela dostavljaju za dalji tov, međutim i u toj grani stočarstva ne cvetaju ruže. A država im još uvek duguje obećanih 20.000 dinara po biku dodatnih podsticaja. Poslednja tura bikovi od 750 kg, 2 evra i 15 su bili. To je loša cena bila tad, kao i što smo prethodnu turu dali u decembru, kao korona, i ti bikovi su otišli po isto takvi bikovi od 750 kila u proseku, otišli su po 1,7. S tim što nam je država obećala da dade po 20.000 za koronu, to nikad nam nisu ni dali. Kad mi zovemo da pitamo, oni kažu još se obrađiva. Oni s nama obećali to da plate za mjesec dana, da li će oni to nama da plate ili neće to. I tih 20.000 više nije onih 20.000. Jeste, to više 20.000, to nije ni 10.000 više. A nije ovo više ni fair play igra, težak je to posao u koji je uključena čitava porodica. Ovaj posao mnogi nazivaju robijom, a trenutno zapravo baš to i jeste.
Nema motiva, a svakodnevno se radi od rane zore do kasno u noć, te se pitamo kakva je budućnost stočarstva u Srbiji. Zašto bi se mlad čovjek upuštao u tu utakmicu, znojio bukvalno džabe? Mnogi stočari su već smanjili broj grla, a neki razmišljaju da u potpunosti isprazne štale, svesni da će ih, ako to urade, teško ponovo napuniti. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.